rođo pola sveta. Rat na sreću. I sad sam ovom ko selsku kuće urođen Leskovac. Neće se Leskovac... Film je zanimljiv, topo i drži pažnju, kažu vranjski glumci Bojan Jovanović i Marko Petričević, koji su deo filmske ekipe. Prenoseći nam atmosferu sa snimanja filma, ističu da je ovo bilo veliko iskustvo za njih i da su uživali radeći sa ostalim kolegama koji su ih odlično prihvatili. Film se bavi periodom pre Drugog svjetskog rata, industrializacijom Leskovca i procvatom tekstilne industrije. To je u stvari glavna nit filma, u stvari, kako se ta priča o početku tekstilne industrije u Leskovcu. Naravno, to je prožeto i ljubavnim pričama, odnosima između prijatelja, intrigom i tako dalje. I sve u svemu jedan jako, jako zanimljiv i topao film. To je prvi utisak. U dijalektu je, ceo film je u dijalektu i mislim da smo najzad dobili jedan film kog će prihvatiti i publika koja je dijalekat prirodni ovde. Dakle, svi mi koji govorimo prizrensko-timočkim govorom, mislim da će ljudi biti zadovoljni, pošto je opšti utisak takav da je dijalekt prvi put možda dobro pogođen u nekom nacionalnom filmu. Marko Petričević, kome je ovo prva uloga na filmu, ističe sjajnu atmosferu na setu. Zadovoljan je što je dobio priliku da zaigra u filmu. Ovo je bilo moje prvo filmsko iskustvo, samim tim je euforija bila zaista na zavidnom nivou i ovim putem želim da se zahvalim mom prvom glumačkom mentoru Draganu Boži Marjanoviću, koji me i preporučio, jer sam ja bukvalno za jedan dan uskočio u celu tu priču. Naime, popodne su me zvali, po Božinoj preporuci su me zvali iz produkcije i rekli mi, jel možeš sutra ujutro da dođeš na snimanje, tako da je sve to bilo onako, prosto nisam imao ni vremena u tom trenutku da stvarim šta mi se dešava. I onda kada smo krenuli snimanje, sam polako počeo da analiziram šta je to ono što mi se dešava i da, eto, konačno se desio taj neki, da kažem, korak u filmskom svetu koji meni lično znači zbog velikog iskustva, jer je atmosfera bila divna, zaista je cela filmska ekipa od produkcije, tehničara, glumaca, sve nas prihvatila na jedan vrlo topao način, onaj profesionalan, a i ljudski, što svakako je pomoglo da to što smo radili uradimo na što bolji mogući način. Bojan i Marko su u filmu trgovci, zanimanje koje je u to vreme u Leskovcu bilo posebno na ceni. Ljubitelji su te epohe, kostima i svega ostalog, tako da im nije bilo teško da opravdaju poverenje reditelja Ristovskog. Obojica posebno ističu zainteresovanost kolega kojima naše dijalekat nije maternji da ga nauče, što dovoljno govori o njihovoj profesionalnosti. Ja igram trgovca koji se sreće sa glavnim junakom na toj tržnici, najpre u periodu kada on počinje svoj posao, kasnije još jednom kada taj posao procveta i onda prosto postanemo i prijatelji. S tim što se dobar deo tih scena će se još videti više u seriji, pošto je snimani film i serija, tako da neki kadrovi koje smo snimali su skraćeni u filmu, a ostavljeni u seriji i tek ćemo to još videti u toku godine. Ja igram trgovca, naime postoji nekoliko trgovaca u samom filmu, ja sam trgovac 1, vojni trgovac 2, tu postoji trgovac 3, mađarski, austrijski trgovac i pošto je priča o napretku tekstilne industrije u zlatnom dobu Leskovca i Srbije, ti trgovci jesu značajni na neki način iz prostog razloga što promovišu i guraju Leskovac i našu industriju u svet. Ja volim tu epohu. Ja generalno kao glumac volim i u pozorištu epohu. Eto, na filmu me i prvi put i sačekala ta epoha. Volim te kostime, volim tu scenografiju, volim tu atmosferu kada je sve nekako bilo lakše, možda ne idealnije, ali je bilo sve nekako jednostavnije. Bili su fokusi na neke bolje stvari, bio je fokus na ljudskoj pažnji, bio je fokus na pravim vrednostima, što i ovaj film dokazuje. I za Marka i za Bojana ovo je bilo značajno iskustvo i već imaju pozive da glume u još nekim ostvarenjima.